Ako volite recepte koji štede vreme, a ukus je vrhunski, na pravom ste mestu. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Danas pravimo tečnu picu bez razvlačenja. Od samo nekoliko osnovnih sastojaka dobit ćemo bazu koja će vas oduševiti. Kao nadev svako može da napravi svoju kombinaciju ukusa. Hajde da zajedno napravimo najlakšu picu koja uspeva baš svima. Od namirnica bit će nam potrebno za bazu 250 ml vode, 250 g brašna, jedna supana kašika ulja, 10 g, odnosno jedna kesica kvasca i so po ukusu. Za nadev ja imam 150 g rendane gaude, 250 g rendane mozzarele, 100 g mariniranih šampinjona, paradajz pire, objasnit ću vam posle šta sam ja unutra sve stavila, 200 g seckane šunke i nekoliko parčića kulena. Krećemo sa pripremom baze. Najpre u posudu sipamo tečne sastojke, a nakon toga suve. Ovo ćemo da sjedinimo i onda postepeno dodajemo brašno. Testo upravo treba da izgleda ovako. Malo je ređe i nema grudvice. Pleh u kome ćete peći picu možete premazati uljem i preko posuti malo brašna, a možete kao i ja u ovom slučaju staviti pek papir. Sada ćemo testo da izlijemo u pleh i nosimo ga na nekih 5 do 6 minuta da se samo malo korica zapeče kako bismo mogli lakše da filujemo. Nakon 5 minuta primetit ćete da se na bazi formirala blaga korica. Prelazimo na filovanje. Na početku klipa sam vam rekla da ću objasniti šta sam ja ubacila u paradajz pire. Ja ovdje imam 6 kašika paradajz pirea, 4 kašike ulja i origano. Vi možete staviti kečap umjesto paradajz pirea, možete u paradajz pire staviti neke druge začine, sve prema vašem ukusu. Sada ćemo preko kečapa staviti rendanu gaudu. Što se mozzarele rendane tiče, nju ćemo staviti nekih 5 minuta pred kraj pečenja, da bi se ona samo onako lepo rastopila preko čitave pice. Znači nju ne stavljamo sada. Ovdje imam 200 g šunke i nekoliko parčića kulena. Vi možete da stavite cele parčiće, mi volimo kad je ovako malo sitnije, ne volimo ni kad je presitno, ali opet to sve ostavljam vama, vašem ukusu.
Moj sin ne voli pečurke, tako da ću ja ovih 100 grama mariniranih pečuraka podeliti na 2/3, s tim što on takođe ne voli koricu, pa ću njemu ostaviti sardinu. S druge strane, suprug voli kulen, pa ćemo njemu da stavimo i nekoliko parčića kulena. To je to. Sad idemo da nastavimo da je pečemo. Znači, rekli smo na 200 stepeni zagrejana rerna, pa recimo nekih 20 minuta. Posle 15 minuta pečenja ostalo je još da dodamo mozzarelu. Vraćamo je u rernu na još nekih 5 minuta. To je to. Posle 20 minuta naša tečna pizza je gotova. Ostavit ćemo je samo neko vreme da se malo prohladi. Ostalo je još da isečemo kako biste vidjeli kakva je struktura. Evo pogledajte, korica je tanka, mekana, ima dosta fila, naravno zavisi koliko ćete vi i šta ćete vi da stavite, ali prosto ovo je savršenog izgleda, savršenog ukusa. Ovako izgleda kada se od jednostavnih sastojaka napravi pravo malo uživanje. Za još ovakvih recepata zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!